Ljudi, danas manipuliše Aleksandar Vučić nam. Ili proevropska opozicija, kad mi nisam bio po volji, pa su me napadali za ovakve i onakve stvari. Isto sve besmislice i gluposti. Sutra će Amerikanci. Vi shvatate da Britanci imaju, ne znam, to sam i na ovim studijskim putovanjima čuo i čitao, preko, imaju desetinu hiljada ljudi, možda i više, koji se bave tim specijalnim ratovanjem po mrežama. To su, bre, ozbiljne države. Ljudi su vladali svetom, nešto su mnogo lepi, pametni i dobri, nego silom i dominacijom. Znači, ako ste, izvinjavam se, ajde ovako da preformulišem. Aleksandar Vučić manipuliše na najgrozniji način. Sad ću vam dati jedan primjer Zvijezdne nacije, što je rekao pre par dana. Ako ne bude on, sutra će neka Amerika da manipuliše kroz medije koje kroz troliše, kroz svoje uspavane ovde agente, spavače, kroz svoje medije i tako dalje. Oni rade svoj posao, prljav, odvrtan, ali svoj posao. Ajde da postavimo mi sebi pitanje, ako smo toliko glupi da se tako lako manipuliše nama, onda i ne zaslužujemo bolju sudbinu. Niti zaslužujemo da obrojimo Kosovo i Metohiju, niti zaslužujemo da imamo bolje plate, niti zaslužujemo da obezbedimo sebi izlaz na more jednog dana kao naciji i da ne nabrajam sve ostalo što imamo u glavi. Ne zaslužujemo. Ako si ovca, zaslužuješ da te šišaju. Se slažemo s tim. Kako kaže Njegoš? Vuk na ovcu svoje pravo ima kao tirilje na slaba čoveka, ali tako? Ali tirijastu stati nogom za vrat, dovesti ga poznaniju prava, ljudska dužnost je najsvetija. Parafraziram, nisam siguran, davno sam učio stihove iz Gorskog vijenca. Ali vuk na ovcu svoje pravo ime kao tirjeni na slaba čoveka. Ako smo slabi ljudi, ako je to trange, frange, malo internet, malo društvene mreže, ja Miloš Janić vidi ga ovi su džaba onda, džaba sve. Samo se vratim, izvinjam se, na manipulaciju. Evo vam primjer manipulacije najodvratnije Aleksandra Vučića. Ja sam reagovao jedini na to. U obraćanju preki dan je rekao. On, mnogo je hrabar, mnogo je jak, u stvari, da ne kažem šta je. Kukavica, ali ima jedna druga reč narodska koja to bolje oslikava. Srbija nikad neće, koliko, znate kad je za tablice govorio, KM ostaje, KM ostaje, da punim treći put, KM ostaje, ništa, nije ostao kamen na kamen. KM više, nema ima RKS, nema ni KS, ima RKS u tablici registarske na našoj južnoj pokrajini. Ajde da ostavimo to po strani, to je njegovo loženje, izvinjam se, ne izdržao, a mislim nešto drugo da kažem, a iza toga bude jedno veliko ništa. Jer kad mu dođe ose, on je prema meni jak, jer ja nemam novac, nema medije i od vas udara da stigne. Branimo se mi i ne branimo se loše, ali to je neravnopravna borba. A kad mu dođe neko jači, onda je manje odmakom zrna. Da, vi kažete, to je teška artija, ne imate praćku, pa... Ali ja gađam oko, pa i nekad pogodim. A kad mu dođe neko jači, onda on facu napravi, onda kaže da je bio u šoku, on morao sam prihvatim, bio sam u šoku, ali eto, ja sam rekao prihvatam sporazum, mislim na Svetog Jovana ove godine kada je došao na petorku. Ali se vratim na tu odvrtnu manipulaciju od pre nekog dana. Kaže, Srbija nikad neće prihvatiti obavezu da pomogne ili podrži članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. I sad neko ko gleda, ako ne razmišlja dovoljno, a ja vas pozivam da razmišljate i kaže, bravo, vidi kako on to njima rekao. A šta je on rekao? Pazite sad ovo. Da Srbija neće prihvatiti obavezu da podrži i pomogne članstvo svoje južne pokrajine u Ujedinjenim nacijama. A to od Srbije niko i ne traži. Niko nikada nije tražio od Srbije da pomogne da Kosovo bude članica Ujedinjenih nacija. Ili član. Nego se od Srbije traži da se ne protivi, i to je član 4. Francusko-nemačkog sporazuma koji je Aleksandar Vučić prihvatio, dakle jasno kaže, Srbija se neće protiviti članstvu Kosova u bilo kojoj međunarodnoj organizaciji. Ovo je, dakle, mi treba samo da ćutimo. Niko od vas ne traži da podržite i pomognete, treba samo da ćutite. On kad slaže i kad kaže nećemo prihvatiti, kaže da nećemo prihvatiti nešto što niko od nas nikada nije ni tražio. A samim tim otvara mogućnost da ćutimo. Znači on kaže, mi nećemo prihvatiti da pomažemo i da podržimo. Drugim rečima, ali ćemo zato možda prihvatiti. On zapravo govori o aktu činjenja, a propušta da kaže nešto o nečinjenju i propuštanju činjenja. A šta mi treba da radimo? Mi treba da se protivimo svim sredstvima članstva u Kosovo i Ujedinjenim nacijama. E, a on kao neko ko je prihvatio i kao neko ko nema problem, jer je beskrupulozan i bezobziran da vara svoj narod, će da vara svoj narod. I vraćamo se na ovo vaše, kažete, nije realno očekivati. Ali ako to ljudi ne vide, pa nemamo što da pričam. Pa džaba meni 5% i 15%. Pa onda ću se ispišem. Ljudi, ja, meni ne trebaju ovce, ja ne želim da vodim ovce. Nije mi ideja da vodim ovce, jer ni sam nisam ovce. Hoću da vodim zmajeve. Ne kažem da sam ja zmaj. Hoću da budemo narod ozbiljniji od Izraelaca danas. Hoću da budemo zmajevi u svakom segmentu. A to ne biva ako nećete da malo promislite, da malo pročitate, a Boga mi da se malo žrtvujete ako bude trebalo. Da, vi dosledno govorite i insistirate na pojmu izuzetnosti. Izvrsnosti. Izvrsnosti, tako je. Ja svoju decu učim da budu izvrsni.
da rade, da bude sve pod konac. Pa bude, ne bude, ali da daju sve od sebe. Pa nije svako za sve. Ne možete me staviti meni u Lakers da budem centar. Niti krilo, niti bilo šta u košarkaški klub. Jer imam visinu koju imam. Ne možete tražiti od mene da, ne znam, trčim 100 metara za, jer imam 47 godina, za koliko je rekord, 9 sekundi, koliko je, 10, 9, 8, nije bitno, nemam pojma. Nisam Usain Bolt, ali tako, pogotovo na ovim godinama. Dakle, ne možete da tražite od svakog sve, ali ono što radiš, radi da bude savršeno. Pa i nek ne bude, ali ti se staraj, postaraj se, trudi se da bude pod konac. Ljudi, a kamoli kad pričamo o državi, kad pričamo o vojsci, kad pričamo o državnoj upravi, kad pričamo o viziji, o samopoštovanju jednog naroda, o dostojanstvu, o ponosu, o nacionalnoj ambiciji. Pa nije mi ambicija da budemo narod ovaca. Ako to nekom ambicija, meni nije. Možda ovi karijeristi, imate puno karijerista na političkoj sceni. Imate neke koji će tek doći, kreni, promenit će vam isto biti ta priča, uz dužno poštovanje prema svakome. Znači, pustite me s tim. Meni, hoću da napravimo državu koja sija, a to ne mogu sam. Danilo, to ne mogu sam, kakav god bio, a nisam savršen, daleko od toga. To možemo samo svi mi ili toga neće biti. Ili kad kažem svi mi, mora da postoji barem kritična masa. Za sad je ne vidim. Manite se malo Pinka, Happy-a, manite se malo serija besmislenih, manite se malo današnjeg te postmodernističkog društva. Država je kolektiv, nacija je kolektiv. Mora da postoji solidarnost, mora da postoji identitet, mora da postoji osjećaj kolektivne pripadnosti. Mora da vam zasuzi oko na državnu himnu i na pobedu i na zlatnu medalju. Da li je Marija Šerifović na Euroviziji, da li je Novak Đoković na Wimbledonu, da li neka naša ekipa da će bok fudbaleri jednog dana da nešto da konačno obraduju. Znači, morate da imate emociju, morate da ste ponosni što ste deo srpske nacije i srpskog naroda i srpskog roda. I ovih citiram Prilepina, to je mi možda pojam i definicija patriotizma. On je veliki književnik, ruski, ali nije loši sociolog i ratnik je i sve. On njegove 4 knjige o Ukrajini. Pročitajte Nije tuđi rat i pročitajte, aj sad nisam siguran za naslov, neki od nas neće dospeti u pakao. Neki od nas neće dospeti u pakao, to Službeni glasnik izdao, a neki neće, Nije tuđi rat, koji je zapravo njegov komentar tog rata svakodnevni i tako dalje, Ukrajini, borbi u Ukrajini. Strakovito zanimljiva knjiga i tačna knjiga. Mnogo podudarnosti ima između nas i Rusa u smislu te neoliberalne opozicije i patriotskih snaga i tako dalje. Mnogo podudarnosti ima. Slični smo mi narodi. Po mentalitetu različiti, ali zapravo dubinski smo vrlo slični. I ima tu rečenicu, ja sam je citirao nebrano puta na tribinama, kaže Zahar Prilepin, ja posmatram stvari i samo tako mogu da posmatram stvari očima naroda kojem imam čast da pripadam. Posmatram stvari očima naroda kojem imam čast da pripadam. Časno je biti Rus, imaju veliku istoriju, Boga mi časno je biti i Srbin i mi imamo veliku i slavnu istoriju. Nemojte to da zaboravimo i moramo da budemo na visini te istorije, inače ćemo biti ovce. 14. nismo bili ovce, 12. nismo bili ovce. 1389. također, nešto sam smo bili ovce. Nema puno naroda takvu istoriju. Zašto sada sebe pretvaramo u ovce? Zašto sada dozvoljamo da nas neko drugi tretira kao ovce? To ja ne pristajem. Pa bio na 0%, na 100%, ne zanima me dok imam bilo kakvu podršku, borit ću se. Kad se umorim, neko će drugi stranke preuzeti, jer pravim stranku da bude institucija, da bude živa i posle mene. To je jedini put, ako vas pitam i svoju decu. Znači, kad kažete teško to očekivati, ne, to se mora očekivati i na tome se mora raditi. I na tome se mora raditi.